Kanal Eksplozije vam prikazuje. Luna obećala Gastosu da će šutnuti Marka, isplivali detalji tajnog viđenja. Luna Đogani danima u Zadruzi 3 pokušava na sve načine da ubedi Marka Miljkovića da ne osjeća ništa prema bivšem dečku, Nenadu Marinkoviću Gastosu, a istina je potpuno drugačija. Naime, kako mediji saznaju, Đoganijeva je nekoliko dana pre ulazak u 3. sezonu realitija Zadruga molila bivšeg dečka da joj pruži još jednu šansu. Ne samo da je Marinkoviću obećavala da će ponovo biti sa njim, već mu je priznala da nikada nije ni volela Miljkovića. Lunin i Markov odnos bio je narušen još otkako su napustili Zadrugu 2. Brzo je i sama shvatila da je u nesrećnoj vezi i da je, kada se sve sabere, jedino sa Gastosom osetila pravu zaljubljenost i strast. Svaki put kada je raskinula ili se posvađala sa Markom, viđala se sa Gastosom. A nekoliko nedelja pred Zadrugu 3 pojavila se na vratima njegovog stana i u suzama mu objasnila da ga beskrajno voli i da želi vezu sa njim čim izađe iz realitija. Da je sam Gastos bio šokiran kako Luninim iznenadnim dolaskom, tako i priznanjem da je veza sa Markom lažna. Rekla mu je da je veza sa Markom samo reality farsa koja joj donosi popularnost, zaradu i fanove. Priznala mu je da voli samo njega i da će mu to dokazati čim izađe iz realitija. Zamolila ga je da razmisli o svemu jer želi da budu ponovo zajedno. Ispričao je izvor i dodao da je Gastos tada Lunu zamolio da ode kući i preispita svoje odluke. Iako se Luna Gastosu i dalje izuzetno dopada, on jednostavno ne želi probleme i pritisak. Rekao joj je da će razgovarati kada izađe, ali i objasnio da je gleda kao drugaricu i da je za nju pametnije da odustane od ideje o ozbiljnoj vezi sa njim. Šta će biti na relaciji Marko Luna Gastos ostaje da vidimo u narednom periodu. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.